qua! Prijatelju! Kako ste? Bujni, čujte moja žena, ona tu? Da, sa mojom ženom. A tako ja mislio. Uostalom, ona rekla, mene uzme napred. Da će vas uzmet napred. Pa da. Malo dosla! Da će doći pre vas, ispred vas. To isto. Sad ću da bavim. Ne! Ja lju vidi posle. Sad ne viz. Prijatelju, ja bio jutro vas sa kompanija, ja vidio vas sa doktor. Da, to mi je on rekao. On mene tera urinira. Kako? Piš. Da, piše. Perché to? Šta? Zašto ja urinira? Ja to nece i nece. Pa mora da vidi da li ste zdravi, da li možete da se osigurate. Pa zato njega briga! Pa ne osigura ja sebe, osigura svoja žena. Pa zašto to pobogu niste rekli? A ja vama kaze ko će osigura svoja žena, a vi nekite paketo. Srećom, to nije veliki problem. Neka gospođa Tehnostanjka dođe u kompaniju. Ona bila jutro tamo. I njoj doktor kaze radi isto što i ja. Razume se. Ja to nece. A pobog, budimo razumni, takva su pravila. Ja pravila brise. Ja urinira za nju. O ne, to nije moguće. Onda, od osiguranje, nema nista, esto. Zar ste toliko ljubomorni? Se lo so. Ja to inferioro od dostojanstvo. Bako snimče, šalite se. Ja znam da moja žena zna da ja ume bude strasa. Ona ne smije. Sigurno. Vidite, ova igracka. Polako, ne igrajte se s tim. Nema opasnost, ima kocnica. Neka. Kad bi ja nju uhvatio sa neka senjor, ta ista senjor dobije kugla u leca koji izađe njemu na leđa. Gospodinu na leđa. Ne, moja žena na leđa. Da, pošto vi pretpostavljate da... Šta je to? Ništa. Ko je ta čovek? Gospodin Turnel! Turnel? Moj prijatelj, a istovremeno i knjigovođa kompanije. Turnel! Gospodin Turnel! Ima samo jednu malu trči iza suknjama. Žuri mu se jer ga baš sad čeka jedno. Rekao, čeka ga. A možda sam baš ja. Dobio sam pismo. Goruće od ljubavi. Svegda, a ko je ta senjora? Ne znam, nije se potpisala. Anonima! Reklo bi se neka žena iz visokog društva, udata žena. Ovake žene su manje sentimentalne, više konkretne. Kao glasava? Kako? Kako vidite? Po stilu, po tonu. Ovake žene su manje sentimentalne, više konkretne. Pogledajte sami. Ovo mene uzbuđuje. Tako sniče. Pomošćavam ja. Žalite se. Karamba! Šta vam je? Ja ćemo puto bueno Pa šta vam je? Rukopis od moje žena! Pa to nije vaša često želimo vidjeti rukopis! Ajde! Koga ostaje rukopis od tvoja žena? Gotovo vidim ja vas sad uvijek već gospodin Turnel! Turnel? Čovjek koji malo pre bio tu. Kombre, bojevi, ja njega ubijem. Budimo razumni. Ja ću da kažem gospodinu Turnelu i sve će biti u redu. Ti? Ide nigde. Ja njega nađe. Ja oće dokaz i ja njega ubije. Stanko, polako. To je glas od moja žena! I tamo! Stanko, prijatelju! Ja možda jesam tvoja prijatelj, ali ja tebe ubije kao pas! Ajde! Ili ja puca! Thank you.